Stavljeno su nam bila deca malo, pa smo sad jeli medeno srce, pa malo vare, pa zbog toga su bili tiši. Inače je bilo odlično. Radili smo i koreografije, ali to sad imamo ovdje mnogo kamere i novinara, pa ne možemo porušiti sve. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Da mi ruku. Ovo ti je zlato, tako? Da. Šta si radio dobro pa si pobedio? Napravio pet. Napravio. On je autor. Wow. On je umetnik. Ovo je Đođe Stanić, to sam ja. Evo. Ovo je super isto. Da. A vidite, nisu samo sportisti, nego i umetnici, nego šta pa to. Nekog reči, a ja ću donesem. Šta donosim? Donosim diplome za uspešno razvijen ekolimpijski duh. Prvo, ja vam čestitam što ste danas učestvovali u ovom vrednom takmičenju. I prvo želim da vam kažem dobar dan i da čujem od vas dobar dan. Dobar dan! On kaže da niste doručkovali, ja vidim da jeste. Ajmo još jednom. Dobar dan! Sad znam da se u Subotici stvarno ume da kaže dobar dan kako treba. Čestite vam, jako lepo ste otavili himnu, pozdravljamo zbog toga, tako treba da se navija na pravi način. Ovdje ste učili isto da treba da se navija mirno, lepo, bez huliganizma. A ja imam samo još jednu malu poruku za vas. Važno slušajte. Fair play i čisto takmičenje, bez dopinga, bez nasilja i sa ljubavlju prema timu za koji navijate i naravno prema državi koju volite. Živjeli! Bravo! A sada ja pretpostavljam još nekom drugom treba da dam reč. Vi ste svi govorili i prema programu sada ja dajem reč konferencijeru. Hvala, šta sad da kažem, pa mislim. Neću ništa, evo ja ću vam uručiti ovaj poklon, to ste vi pravili u ministarstvu, Srbija zemlja sporta, da deca možda ne poznaju ostale krajeve u Srbiji, šta sve može, kojim sportom da se bave u drugim krajevima, svem u Subotici, pa da nauče preko ovog multimedijalnog DVD-a. Ministre, za vas, to su diplome za uspešno razvijen ekolimpijski duh. To će uručiti ministar i predsjednik Olimpijskog komiteta Vlade Divac, jer smo učili se olimpijskim vrednostima i ekologiji. Nemoj da se gurate, ja i Đula možemo lako da vam damo. Nemoj da se gurate, tu nam je Đula Mešter, a on ima posebnu. Posebne poklone za vas kao domaćin. Pozdravaj!